Vladimir Putin ponavlja istu poruku kao mantru. Rat će stati samo ako se ukrajinska vojska povuče iz celog Donbasa, teritorije koju Rusija ne kontroliše u potpunosti, ali je smatra svojom. Ako se ne povuku, uradit ćemo to silom, poručuje. To je prvi put da Moskva javno komentariše novi nacrt američkog mirovnog plana koji je prethodnih dana izazvao haos u Kijevu i nevericu u Europi. Plan je već jednom prepravljan u Ženevi, ali ključni problem ostaje isti. Zauzete teritorije. Ni reč o Krimu, ni reč o Donbasu. A to je crvena linija i za Moskvu i za Kijev. Zelenski odgovara, Rusija prezira napore da se rat zaista završi. Ali u pregovorima Amerika pritiska da se pronađe formula koja bi makar zamrznula front. Trump tvrdi da je ostalo još samo nekoliko tačaka, dok evropski lideri otvoreno sumnjaju da Putin uopšte želi mir. Istovremeno, ruske trupe napreduju sporo i uz ogromne gubitke. Procene kažu, ovim tempom trebalo bi im 2 godine da zauzmu ostatak Donjecka. Putin ipak radi ono što uvek radi. Povećava zahteve pre pregovora i testira granice američke strpljivosti. A dok delegacije uskoro stižu u Moskvu, rat ulazi u novu fazu gde jedna pogrešna reč može promeniti tok cele Evrope.